Dobrodošli ljudi u novi video. U današnjoj epizodi ćemo pokazati kako zaraditi coinse na najbolji način u FIFA Mobile. Znači, što se tiče ovog načina je veoma jednostavan, tako da samo se morate malo potruditi, već morate imati, ne morate, ali bilo bi dobro da imate par coinsa, odnosno par miliona, recimo 30, 40, 20, 10, možda čak, da biste mogli da zaradite coinse. Ne morate, ali bi bilo dobro. Znači, o čemu se radi? Radi se ovim two exchange-ima u Foundationsu. Znači, oni bi trebali ponovo da se vrate na, kao što vidite, oni ističu za 5 sati, pošto ovaj video snimam dan prije nego što ga vi gledate. Znači, ovaj video snimam u nedelju, vi ga gledate u ponedeljak. Znači, ovi exchange-evi traže, recimo, oni za 110 traži se 100... tradeable 110 kartica, 11 miliona do 22 miliona će dobiti. Znači, ako kupujete kartice od 10 miliona, 10 miliona 500 hiljada, 9,5 miliona što sam ja kupio 10 kartica, ako se ne varam 9 u stvari, ne 10, da 10 kartica, čak sam kupio jednu bonus, što sam se malo zeznuo za 10 miliona i nešto hiljada, nešto stotina hiljada, možda 600, 400, 500, nemam pojma. Ali nema veze i zato što će ovi exchange-e vratno ponovo tu doći. A imamo također i exchange-eve koji nam ne traže tradable nego untradable igrači. Jeste da oni daju manje coinsa, ali opet mislim da se dosta isplate. Znači, date neke igrače koje ne koristi, ja ću recimo dati Valverdea, ovog tu Bouganu, a Kostu, sedno, vi njih nemate nigdje dati, ovo je zadnji event, nećete ih imati nigdje dati, neće se prenositi u novu FIFA Mobile, tako da najbolje vam je da skupite što više coinsa, da možete da kupite igrače, ajde možete da klimate ostali igrače i sve ostalo, tako da uopšte vam nije bitno više da imate igrače, samo vam je bitno da imate vaš tim i to je to, ništa ostalo nije bitno, tako da dajte što više možete igrača ovaj exchange. Znači, također imate od 106 do 109. Untradable, to se ako isplati, ja ću to da radim. Onda imate tradable od 106 do 109. I to ću da radim. Tako da, sve možemo to raditi u ovoj epizodi. Ali prvo želim da vam pokažem da sam, koga sam ja tu uzao. Znači, Wood je bio najjeftiniji tada, ne znam koliko je sada. Znači, sad je bio 9.900.000, vidite za koliko sam ga kupovao. A ovog jednog sam slučajno kupio za 10 miliona i 600 hiljada, malo sam izgubio zraka. Što je najgore, ja sam njih htio još da kupim, pa sam onda se zahvalio sam sebi u glavi Bogu što ih nisam kupio, jer bi Jova potrošio 100 miliona, ma da došli bi ponovo ovi exchange, 99,9% dolaze ponovo, odnosno refreshaju se. Ali nema veze, znači ja sam platio 110 miliona, imat ću minimalno, ako na svakoj kartici zaradim po milion, znači milion, dva, imat ću minimalno 120 miliona ćemo dobiti, što je odlično. Tako da, ljudi moji, malo sam izgubio zraha, izvinjavam se. Možemo da nastavimo sa ovime, znači sa ovim. Tako da idemo sada u Foundations, ajmo prvo dati ove tradable igrače. Također, naravno, nije 100%, da ćete vi da dobijete ovih 11 miliona, možete dobiti i više. 100% je žrt 11 miliona, ali možete dobiti i više, tako da ako dobijete i više, to vam je i bolje. Tako da možemo sada ovu njega da dodamo tu, otvaram ovaj pack, evo čak, dobro, nisam, sad sam dobio ponovo 11 miliona. Ponovo 11 miliona. Šta možemo sada dobiti? Ponovo 11 miliona, ok. Da li možemo u slučaju dobiti ovih 10 pekova jednom više od 11 miliona? Valjda, nadam se. Ponovo 11 miliona. Da li može nešto bolje? Ponovo 11 miliona. Možda može nešto bolje, ja vjerujem da može nešto bolje. 13 miliona i 200 hiljada, eto, to je već 2 miliona i 200 hiljada profita. Što je odlično, dodatnog profita, što je odlično. 11 miliona. I zadnji igrač dobit ćemo 11 miliona. Eto, ljudi moji, otvorili smo ovih 10, čak sam dobio, čini mi se da, 20 miliona coinsa dodatnih, ili 10, čini mi se 13 miliona dodatnih coinsa, što je topčina. E, sada možemo na ovih 106 do 109 tradable. Da vidimo što se tiče marketa, ima neki igrače koji se ne isplate tu davati. Eto, duše. Trebao bih i večera snimiti Agure Tima da mogu da prodam ove igrače. Uglavnom, sada možemo ići position, ne zanima nas position, nego da idemo over 106 do 109, da vidimo koga ne bi trebalo da dajemo. Ne bi tradable, naravno, ne bi trebalo da dajemo Haalanda. Ne znam koliko tamo daju, mislim da je 2 miliona, ako se ne varam. Znači, Haalanda, Lacroix,
i Ottavia. Haaland, Lacroix, Ottavia, Griezmann, Osimhen, Kandreva, koliko sam kupio. Pa znači, mogli bi da damo jedino Gaju. Znači, možemo dati Gaju, Nesirija, Bernardo Silva i Bergvina. Znači, Gaja, Nesiri, Bernardo Silva, Bergvini. Gaja, Nesiri, Bernardo Silva, Bergvini. Daju 1.800.000. Ne znam koliko se ovo isplati. Ne znam. Da vidim, da li uopšte mi možemo prodati ove tu igrače kao... njega možemo prodati tako da ćemo odmah njega staviti, što ali nećemo, porast će njemu još cijena i njemu će porast će cijena, može i Gaj porast cijena. Šta smo rekli, koga još možemo damo Bergvina i Bergvinu može porast cijena, tako da ajde nećemo to da radimo, ali sam tradeablima ćemo da radimo. Znači idemo ovdje, ajde prvo da damo 110, znači moram samo da izbacim iz ovog drugog tima, ako se ne varam, jel drugi tim jeste la, ne znam što imam ovaj tim, samo da izbacim njega. Dobacim Makelelea, Swap, to je to, možda mi to čak i main team, nemam pojma. Uglavnom sada možemo ovdje, Foundation, idemo na 110 i tu dajemo prvo Valverdea, njega dobit ćemo 4.950.000 za njega, dajemo Bougangu, nije bitno kako se zove, realno dobit ćemo 4.950.000 i za njega. Dajemo sada Acostu i dobit ćemo 4.950.000 za njega. Ok, to nije loš. I sada se možemo prebaciti na ove 106 do 109 igrače. Znači ovdje ćemo dati sve, ne znam, vjerojatno neću sve da radim u ovoj epizodi, odnosno u ovom klipu da ne bi duže, ali nema veze. Idemo otvarati barem jedno 10, ovih ćemo da otvorimo. Koliko može? Pa da, ne može 30 da se otvori, nice. Barem ćemo ih 10 da otvorimo, da vidimo da li možemo dobiti jedno više od 810.000 coinsa. Za sad ne. Ajmo da vidimo da li može bolje išta. Ne može, ok. Da li može sada bolje? Ako već niste bacili like i subscribe, čini mi se da čak preko 50% vas nije bacio like i subscribe, gleda moje videe. Nisam to gledao, ali pretpostavljam, tako da ljudi obavezno bacite like i subscribe. Meni mnogo znači, vama je to sekunda. Bam! Otvaramo tu, ajde otvorit ćemo još dva, da vidimo da li možemo dobiti nešto dobro iz ovih. I zadnji koji otvaramo sada, ovo ću ja raditi izvan kamere, to da ne bi vama dužio. Ok, znači ovi exchange-evi se realno dosta isplate, ja sam čak 40 miliona profitirao, što je sasvim solidno, realno 250 miliona imamo. Ne znam što ću raditi sa tim coinsima, možda kupim nekog CMA. Ajde vidjet ćemo sve, sad ćemo mi to da vidimo. Uglavnom, ljudi moji, to sam htio pokazati, to vam je za sada najbolji način kako možete zaraditi coinse trenutno u FIFA Mobile 23. Čak imam jednog tradable vuda, a da, to je onaj vud kojih sam kupio u FIFA Mobile 23, tako da ljudi moji, ostavite like, subscribe, zvonce, share, ako ste uživali ovom videu, uživajte me ostatku dana, a do sljedeće epizode, veliki pozdrav, peace out!